ovo je treća godina za redom, u, da kažem, u čast Velikog rata. Mi organizujemo da bi se setili oni koji su učestvovali u Velikom ratu, ljudi koji su dostojni poštovanja. Priređujemo, eto, jedan mali, skroman program da evociramo uspomene na one ljude koji su dali svoje živote, a i oni koji su preživeli tu Golgotu i zapisali nešto i ostavili da se to sve ne zaboravi. Ovog puta sam došla do jedne, da kažem, knjige i rukopis koji je sačuvala 60 godina unuka jednog Solunca, Svetlana Spasić-Đokić. I ljubomorno, jako je ona iz Pirota otišla, ona je ljubomorno čuvala taj rukopis i pre par godina izdala jednu knjigu. Knjiga se zove Nada, vera i ljubav u vihoru rata. Baš tako, nada, vera i ljubav u vihoru rata. Tako me to ponelo, tu je jedan mali dnevnik, to je autentičan dokumenat, da on za veru i ljubav za otadžbinu kreće u rat, ostavlja svoju dragu mladu ženicu, to se normalno, mladi ljudi su krenuli u rat. Njemu nikakvi problem ne predstavlja i Golgota i prelaz preko reka i hladnoća i zima. On samo kaže, mene malo noge bole i kiša i sneg, ide. Iako je bez hleba, kaže, dobili smo danas samo možda parče hleba i par komada šećera u kocki. Ili popili smo čaj. Ali on, mlad čovek, želi da bude sa svojom voljenom ženom i on njoj piše pisma, dopisnice šalje, stalno joj šalje i sve je to kao da oni u ratu. Tako pitamo, tako toplo, puno ljubavi i on hrabri više nju nego što je on tamo na tom ratištu. A onda ona i njemu piše pismo, kakva je situacija u Pirotu, kako su ostali bez mnogo čega, nemaju hleba, nemaju hrane i nema možda i papira na čemu ona to može da zabeleži da bi mu pisala pismo.